Ugoraj malo. Kušit ću se. Nećeš ugoraj. Kad dođe konobar, spravi da si igra. Oni bi hteli u geng, ali za geng mora se cimaš. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ja sam Kimi Slaj, youtuber. Omiljen sam i to. Najbolji. Ovo ovdje je youtuberka. Maša, najbolja youtuberka na Balkanu. Dobar dan, Maša. Dođi i reci ljudima šta danas mi radim. Slušajte ovako, ona je došla jedan dan kod mene, neki drugi put, nije ni bitno. I ona je došla i predložila je šta? Ajde, znači, ovo je, znači, ona... Ali top je stvarno ideja, stvarno je top ideja. Ajde, reci šta. Da. Što je ovo medved, inače veličine moje. I predložila sam da izvadimo lunu i da ja uđem u medveda i onda da idemo po gradu. Znači, to je ideja. Ljudi, vadimo ovu penu iz medveda. Ovo mi je žao, znači pozdrav za onog ko mi je poklonio ovog medveda. Oprostit ćeš mi. Ali sam već obavestio da će se ovo desiti. Znači, vadimo ovu penu, ali nemoj da izvadiš previše, da bi on ostao u tom obliku. I onda ćeš ti ući pored ove pene malo. Razumeš? Hoću da diše. Ovdje ćemo da izvučemo skroz. Ako se ugušim, ti si kriv. Ako se ugušiš, ono, jebika. E, a stani, kako će se ona provući da uđe posle ovdje? Jel će moći ona cijela? Neće moći cijela. Brate, mora da se izvadi nogu. Ja mislim da smo dosta izvukli. Ti normalan? Pogledaj pa glavu. Gledaj, slušaj me, verujte mi, nemoj više. Veruj mi, Maške, da bi ovo zadržalo oblik. Mora noge da izvuču skroz dole. Ne, nego tebi žao samo medveda. Nije mi žao medveda, hoću da ostane da liči na medveda kad ga ti obučeš. Evo, nogice, stani. Ajde, još... Stani, ne možemo ti jao. Može li? Maške, jedna noga ušla. Jel do kraja, nije do kraja. Kažem ti, ne možeš tako, brat. Što ne može? Sad moraš još da izvodiš. Stani da vidimo. Stani. Šta smo uradili? Da, mora još sa stomaka i... Vadi noge. Ja mislim da mi svakako moramo da ga cepnemo. Ali ja bih ga cepnuo dole. Što dole? Zato što da barem možemo da zakopčamo taj deo koji već postoji. Ajde, daj jednu nogu. Pazi, pažit ću. Pa sebi, sebi. Ujeb. Čekaj da namesti, Maša. Stojim, okej. Jel dobro? Okej. Biće ovo to, verujem. Aj, prvo ruke. Jo, ja ne mogu da diš. Ma, samo da probamo. Probušit ću ja usta i... Uguraj glavu. Pušit ću se. Nećeš, uguraj glavu. Maške, jesi dobro? Da. Ovo kida, majke moje, stani. Otvori terasu. Stani, stani, čekaj, čekaj, stani, smiri se malo, stani, čekaj, jel ti vruće mnogo? Da! Sad čekaj. Ona mora još dole da zgazi, do kraja da bi otišlo gore. Ne može više, ona je na to... Stani da vidimo, pokaži gde su ti oči da bi znali gde da bušimo ovo. Gde, ovdje? Ovo je, stani. Kako mu izgleda? Odlično. A što smo ga namestili? Maške, jel vidiš nešto? Da, odlično. Da. To, ne znači će više namestili. Kako izgleda? A vidi kako je izgledao ovo. Stani ovako. Au, ne. A sad ćemo ti promušiti da dišeš na usta, hoćeš? Da. Zakopčaj. Ajde, dođi do... Kako bolesno izgleda, ja ne mogu. Ajde, dođi do ovam. Kod je pijan. Pa, tako mi je malo. Tako mi je lakše. Ajde. Ajde bre, ustani, ja ću da te naučem. Čekaj, neki! Daj to! Ljudi moji, krećemo. Znači, idemo napolje, u javnost, među ljude. Znači, Maške prokuvale već, ali nema veze. Ovo, inače, nismo uspjeli da zakopčamo. Evo, ključ. Jao. Idemo na nulu. Hvala, gospođice. Komšinica neka. Komšinica, pucala lift. Ajmo, sad ovdje, sad ti gledaj ljud. Mi nismo s tobom ako neko pita. Ajde. Ej, čao. Ćao, Maške. Ajde ovo. Maške, sad ćeš da glumiš da si nepomična. Aj sad, ta Đani je prošao, mogao je foru da napravi. Ovako, ljudi, idemo sad. Maške će da glumi da je stvarno igračka negde. Maške? Plašite se psi, šta je ovo? D
Gdje ćeš tamo? Idemo sad negdje da šetalište i to i onda posle ćemo da sednemo negdje na nekom cool mestu. Negdje ćemo nešto da jedemo. Maške. Maške, maši baby. Maši njoj. Čekamo druga da donese board jer je zakasnio i on kad stigne onda ćemo dalje. Ovo je top video, znači bravo za ideju, carice, YouTube, znači bit će njen YouTube kanal u opisu ovog videa. Instagram. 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 Stavi to, to. E, sad čekamo neko da prođe i kad neko prođe ti se cimni. Stani, gdje ti je ruka? Ja, ovo ne bude padne. Aj, može. Kako se svi se zovem kao aaa slav. Ovdje smo mogli napravimo neko sliku. Ljudi, lajkujte nam sliku na Instagram, evo upravo smo se slikali sad. Ajde, hoćeš da sad na board da staneš? Ne. Što? Stani. Pašću. Ajde, ajde, možeš. Tako, to je... Ako padnem? Neću pasati. Tako je, nagneš se na levo. Ne da! Sad idemo to. Ne, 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 zaključe. Neće, neće, znamo da skre. Prejak video, iskreno mašina ideja, ali je zanimljivo, bar. Šta radiš? Kako se toliko odrade ima to? Vidio, mama, kupa. Sjedaj, brate, šta? Mali bi se prepadao. Ej, sviđa, mali bi vrijedio. Tebi! Mali vrijedio! Ej! Nemoj tamo, nemoj tamo, psite mi vole, Mašo. Mašo, psite ne vole ovajac. Čekaj bre, prolazi. Nekaj. Čekaj, stani. Ajde, taj mali, kao magnet za djecu. Pa koji taj meda? Pa ne tako je, ti spašćeš mi, budi normalno. Pa budi normalno, ajde, može. Ona ko mrtva, bro. Kad dođe konobar, pravi da si igrač. Ti si cimli, jesi tu? To reče, meni da. Voda jedna isto reče. Meni kako bio, je tako? Da, može. Šta su vode, samo dvije? Ne, ne tri, ne tri. Samo kaj?
4 časa. Sada smo malo da ručkamo, ajde jedan food review vlog. Šta jedeš? Jedem salatu. Jel' dobra? Šta je ovo? Biftek. Ne vem, može. Ne volim. Aj, probaj, nećeš to. O? Dobro. Je ti sad zdravo što si uzela cezar salatu? Ovo smo pokušali neki kao ovo sa odjelom. Možda ćemo snimiti naknadno još, ali za sad to je to. Ne, nećemo. Nije to to. Ja još štivam. Što je lepo ovdje ovaj voda pa ovo. Pazi. Koga to nosiš? Da, ovo sam kupio devojci. Gdje si, Medo? Hoćete da vam prodam? Baš je slatko. Gle, pas. Staj tu. Pa Medo! Digni! To je zato što niko nije vidjel ovakvu masku. Pasi. Ja sam se zakučio to jedno. Mi je palo dupe. Nije, pa što te nosim?